Ne znam ko je ovde kome gost danas. Ja sam se više samo pozvala na ovaj razgovor, moram da kažem. Znači da mi idem, pošto mislim... Ne, ja sam videla ste vi dobro ovaj... Jesi ti plaćen za to? Brate, a ti? Ja samo da... I ja isto ono moje, da. Na kraju ćemo staviti svi svoje naše bankovne račune, pa će to, mislim, biti regulisan. I životinje ovom snimku nisu zloupotrebljene, ni na koji način. To ćemo videti do kraja. Mislim da je suprotno očigledno. Očigledno suprotno. Pričamo o staroj knjizi, a novoj audio knjizi. Staroj knjizi u novom ruhu. U novom ruhu. U novom mediju. I sad je se tu desila neka situacija da od jedne zvezde imamo dve zvezde na ovom projektu. Ja sam i dalje Partizan, on je zvezda. Ja ne umem da pričam o tim kategorijama. Ko će prvi kome da liže bolje? Pa, aj ti. Ja ću prijatelj. Dakle, životni san svakog pisca, osim toga da mu se knjiga prodaje i čita, jeste da ona pređe u neku drugu umetnost. Ako može, samo sam malo manje floskula, da ste? Taj san se ovom prilikom meni ostvario na najneobičniji način. Posle više godišnjeg uspeha koje su kanđe imale kod publike i kod kritike, i posle višegodišnjih neuspješnih pokušaja da se taj roman pretvori u bilo šta drugo, odjednom je... To sam htjela da te pitam. Znači, tvoj san nije bila audio knjiga. Tvoj san je bio film. Ti zapravo film, da. Ti u stvari nisi želao da Sergej bude taj tvoj lik. Ne, ja ko znam, Gordon Kičić ima... Sad ćemo Kičića da mazimo Gordon. Nećemo, samo ćemo da spomenemo. Kila ima otkupljena opciju na snimanje filma, tako? E, ali fora jeste u tome da je ništa od toga, to nije valjalo zato što je došlo do nekih radikalnih promjena u scenariju u odnosu na knjigu i film je nešto što radi 100 ljudi, a knjiga je nešto što radi jedan čovjek. Audio knjiga je nešto što radi također jedan čovjek. I utoliko pre mislim da je... I nevidljivi tim koji stoji iza njega. Tako je. Ispred njega, u ovom slučaju. I oko njega. Ne, samo ispred. U tom smo u studiju. Ok, skratimo, pošto ljudi ne znaju o čemu pričamo. Dakle, napravili smo audio knjigu. To je jedan glumac koji pročita celu knjigu, dakle svih 250 strana u ovom slučaju Kandži, Marka Vidojkovića. U ovom slučaju taj glumac sam bio ja. I u ovom slučaju to je za mene bilo jedno užasno zbudljivo iskustvo, jer prvo mi ideja bila onako wow, to razvuči. Bilo mu zbudljivo iskustvo jer je knjigu čitao na snimanju, prvi put. To sam htjela da te pitam. To je druga stvar koju želim da pričam. Jer mi je bilo kao wow, ok, čitaću i onda sam pomislio sati i sati u studiju, o ne. Ja to zapravo ne želim da radim. Onda sam u stvari krenuo i onda smo ubijali po nekih 50 strana po sešnu. To je bilo ne znam koliko sati. Uz ne mnogo zaustavljanja, to je stvarno teklo kao voda. Pritom ja brzo čitam pa sam morao negdje malo se usporam, ali je upravo to bilo interesantno što sam prvi put u životu čitao knjigu. Ja nisam pre toga nikada čitao. Ja nisam znao šta će se desiti na sljedećoj stranici ili na drugu stranici, kakvi obrti slede. Što je dobro jer je knjiga pisana u prvom licu, pa onda i sam, naravno, junak to proživljava na licu mesta. I to je davalo stvarno totalno... uzbudljivost u jednim momentima kad se tako sve nešto desi, ja onda stvarno zanemim. I tu nema glume, znači tu nema foliraže, nego se to zaista dešava.